Popularni pevač Slobodan Radanović zabrinuo je večeras mnoge snimkom koji je objavio na Instagramu. Naime, on je svoje obožavaoce koji ga prate na ovoj društvenoj mreži ovim putem obavestio da je bolestan i da će zbog toga morati da otkaže sinoćni nastup. Ipak, pevač nije naveo šta je tačno u pitanju, pa su se mnogi uplašili da se radi o koronavirusu. Ćao drugari, nažalost moram da vas obavestim da moram da otkažem večerašnji nastup. Do posljednjeg trenutka sam mislio da ću da ozdravim, ali vidim da mi uopšte nije bolje, tako da sam prinuđen da otkažem nastup. Obećavam da ćemo se prvom prilikom vidjeti u Beogradu. Večeras će me zameniti moj kolega Miloš Radovanović i ne sumnjam da ćete se lepo provesti. Još jednom izvinite, želim vam lep provod i vidimo se prvom prilikom, poručuje Sloba na snimku. Pratioci su mu u okviru komentara poželjeli brz oporavak.